Dobrodošli u moj drugi video, treći video na kanalu, ali drugi video Minecraft proživljavanja. Da, tako je. Kao što vidite, ja nemam ništa zato što sam se iznervirao i izbrisao Enderman to. Ne, to je drvo. Uplašio sam se, mislio sam da je Enderman. Znači, danas počnemo sve iz početka. U prošloj epizodi smo napravili sve i krevet i ne znam, ali počelo je da laga. Ćemo da idemo da li u ovo bude lagati, pa ne znam, već ako bude lagalo, ne znam što da promijenim, da li je to za Minecrafta ili je to verzije verziju, ne znam, 7.2 snimam 7.8 8. Znači, imamo kao neke čurke, ne znam se nazva, okej. Neke počurke, idemo kao neku šumu. Pa idemo da vidimo i tu šumu. Ajmo dalje, točno mjesta, da što rekao. Ali do mjesta ili do računara, ne znam sad trenutno. Danas će biti malo brzo, to vidiš. Dobro. Znači, izdavljamo stvar. Ajde, idemo. Računara. Sad ćemo malo drva, pa ćemo napraviti nešto kao neki zakon, da ćemo napraviti kao neki, kako se kaže, rudnik. Da ćemo nakopamo, ćemo naše utršeno. Nekih 16 dana. Tako. Dobro. Ne znam što je stavno sa rušicama, sam biti lako glave, ne znam. Što znači da otvorim prozor, kao što je. Znači, onda ćemo napraviti ovako, evo ovako, onda, evo ovako, tako. Ćemo neki drugi postav. The fuck? Mogu to snimiti. Nešto ne doći. Snimamo već 2 minuta. Sam 6 minuta snimat ćemo 10. Takih 10 minuta pa ćemo da prekinem. Pošto moram da ako niste znali, ja trenam karate, tako da
Nemojte da pišete nešto više za komentare, a ovako mogu da vas nađem, da vas izgubijem. Žalost, pišite s toga da ćete pišete samo neke stvari, nemojte negativne stvari, kako ste kada kažem. Znači, ovo ću biti kanalka, može počne na šupu. Na garažu. Ostavimo ovo sklonu, otpočuju vrata. Imamo da se spremno kao je na kraju. Znači, crveni pas, treba sam pas zeleni. To ne znam, sad znam. Sad tu. To je to. To ćemo da radimo. Dobro, to je na drvo. Stavim. Što je tu? Stavim vrata. Da se dobije troje vrata. Sad vidim. Tamnih hrastava. Tamnih hrastava. Okej, samo možu baciti pavo. Tako slučaj ćemo staviti ovdje. I ja ću... Sad sam da vidimo... Čekaj sam da vidim koliko snimam tačno. Snimamo 9 minuta, ajde još malo. Pa ćemo da prekinemo. Každa je kako ćemo nešto. Okej. Putamo za što? Nemo dok koji sam se tako. Pa dobro. Ajde nešto. Da radimo. Ovako da prošetamo. Imamo neke hrane, nešto tako. Gledaj kako vrata u rukama. Inače, ako budete napišite svoje uzeka, dajem pečurku. Napišite druge komentare ako volite klip. Napišite druge komentare neku teksturu, znači preporučite, napišite druge komentare. Kada idem kući, zaboravim gdje sam i kada idem kući. Priklanit ćemo, znači, ne znam tačno koliko sad sam, mislim oko 10 minuta. Za samo da ne save. To mislim da sam još hvala. Zašto uvijek se izgubim? Da ne pišete za komentare zašto. Dobro, ajde. Sad ću prekinuti snimanje. Znači kuću. Znači, upam se što ovaj klip, lajkujte, šerite, subscribe-ite. Rekao sam da ostavite druge komentare, neku teksturu koju ćete preporučite i do sljedećeg viđenja.